vidiš kako je nama, ženama, više sam se napatila u nekim haljinama i štiklama nego kad sam djecu vraćala. E, vode mi sad da vidim. Trdi, trdi, dragi moj. Pa se mi sređujemo zbog vas, je tako? Ha, šta misliš kako je ona, vampica, uhvatila Juru? Sigurno ne zbog papuću. Juru?